Nakon odlaska Ilije Žarkovića Žabara, Golubinci nisu kao pre. Golubinci sa njim su imali dušu, pre svega. Muzika je imala dušu u tom momentu u Golubincima. Ali čovek ne nestaje svojom smrću. On živi sve dok živi sećanje na njega i dok ima onih koji ga pamte. Ja sam čitao njegovu poeziju. Tu se čovjek najbolje upozna, znate, kad čitate tu poeziju. Tako da sam ga ja preko toga više upoznao nego ovako u pravom životu. Ali eto, družili smo se par puta i to je bilo nezaboravno. Neki ljudi žive večno, kroz dela koja su iza sebe ostavili. To što je Ilija ostavio, to je veliki trag, jedan put koji je postavio i mi gledamo i da postignemo taj njegov put. Dejka, kako su ga zvali, bio je velika inspiracija, velika podrška drugima. On ne može da se opiše jednom rečju i kad bi se opisivalo jednom rečju, to bi bilo sa velikim č, ali ne čovek, nego čudo od čoveka. Znači, čudo, ali mora da se dodaje ono od čoveka, jer je stvarno bio svestran i u oblasti kulture nije bilo segmenta u koji nije imao uticaja i koji mu nije ležao. U čast Ilije Žarkovića Žabara kao pesnika, tamburaša i rokera u porti katoličke crkve u Golubincima održano je poetsko tamburaško veče.